Da, da je kvadratna jednačina i potrebno je da odredimo realan parametar k tako da jedno rešenje bude recipročna vrednost drugog rešenja. Šta to znači? Pa to znači da x1 je jednako 1 kroz x2, dakle to je recipročna vrednost. Data nam je kvadratna jednačina oblika 3kx na kvadrat minus u zagradi 6k minus 1 puta x i plus k plus 8 da je jednako 0. Pošto je 3k uz x na kvadrat, to znači da je k različito od 0. A će biti 3k, b će nam biti minus u zagradi 6k minus 1 i c će biti k plus 8. Dakle, a je ono što množi x na kvadrat, to je 3k, b je ono što množi x, a c je slobodni član. Ok, dakle imamo da je x1 jednako 1 kroz x2. Ono što znamo jesu Vietove formule i znamo da je x1 plus x2 jednako minus b kroz a, a da je x1 puta x2 jednako c kroz a. I šta je ideja? Pa ideja je da upravo iskoristimo ovu vezu između x1 i x2 i da nekako primenimo na ove Vietove formule. Ono što možemo da primetimo je sledeće. Šta će biti x1 puta x2? Dakle, x1 puta x2 je c kroz a. Ono što mogu da uradim jeste da pomnožim x1 i x2 i da iskoristim da je x1 u stvari 1 kroz x2. Dakle, 1 kroz x2 puta x2, kada se ovo sve lepo pomnoži, dobit ćemo da je x1 puta x2 jednako 1. Što znači da proizvod rešenja ove konkretne kvadratne jednačine je jednak jedinici. I upravo možemo to i da iskoristimo. Dakle, jedinica je jednako c kroz a, c je k plus 8, dakle k plus 8 kroz a što je 3k, bit će jednako jedinici. Što znači da će k plus 8 biti jednako 3k, pa ćemo dobiti da je 2k jednako 8, odnosno da je k jednako 4. Dakle, ako je k jednako 4, kvadratna jednačina 3kx na kvadrat minus u zagradi 6k minus 1 puta x plus k plus 8 jednako 0, imaće rešenje tako da je jedno rešenje recipročna vrednost drugog rešenja. Naravno, vi možete da zamenite k i da proverite tako što ćete rešiti odgovarajuću kvadratnu jednačinu i vidjeti da je ovo zaista tačno.